Dobar dan. Ja sam Adelena Filipović, dolazim iz Beograda, jako sam uplašena i pevat ću Savo i Dunav od Breskvice. Hoćeš da popričaš s Natašom malo da te opusti? Ne, imaš svu našu podršku, navijamo za tebe, udahni, uzmi sebi vreme i daj najbolji deo sebe. Ok, može. Može. Sve život pored tebe nisam bio, tri noći sam pio, baš je težak ovaj život. Na nastupu sam se jako uplašila, skoro pa nisam zaplakala. Sad u nama, opet se kutrovi, šta će s nama? Po nebo nek se otvori, šta će s nama? Noćas da se dogodi, kad u srce me pesma pogodi.